Dan svima. Ja sam Robert Bašić. Predstavit ću se detaljnije kasnije u sledećem predavanju. Uglavnom, želeo bih da predstavim u par reči projekat lični koji sam pokrenuo, phpplaneta.net. Cilj je da se stvori zajednica PHP programera Srbiji, regionu, gde god, da se podučavaju mladi budući PHP programeri, da se šire neke vesti iz sveta PHP-a, da se prave korisničke grupe. Trenutno sam krenuo da pravim korisničku grupu u Novom Sadu, gde trenutno živim i radim, da se organizuju razni hack eventovi za razne open source PHP projekte, gde bi tipa pravili neke bug huntove tokom jednog vikenda i nadam se, ako sve bude kako treba, da se napravi jedna konferencija i hvala Adnanu što je dao mi malo ovako podrške za sve to. Opet sam dobio malo više vere u to, jer ipak nekako sam onako na talasima. Imam malo volje, malo nemam volje. Ako pogledate sajt, trenutno nisam radio tamo već jedno nedelju, dve, ništa. Ideja je bila, baš se davno rodila, ali krenuo sam da je realizujem negde u martu prošle godine. Sajt je počeo sa radom u oktobru, phpplaneta.net. Trenutno su samo kratke vesti iz sveta PHP-a tamo, tipa neki linkovi uglavnom do nekih članaka koje ja lično prolazim kroz razne feedove i filtriram ono što ja smatram da je dobro. Znači, nekvalitetan članak neće ući. Trenutno sam dogurao tu do nekih 80 tekstova. Da, ko želi da se druži na IRC-u, kanal PHP Planeta, iza source code celog sajta je otvoren gore na GitHubu. Ko želi, ko radi ovde PHP, radi ima neko PHP ista ovde? Nema. Slabo. Uglavnom, forkujte, šaljite pulove i kogod ima neke savete, ideje, kritike, sve prihvatam i nadam se da ću koliko toliko uspeti da potaknem i znači ovde u Hrvatskoj ili već gde god da se slične stvari prave, znači da se isto prave user grupe, znači kogod želi moju podršku ima i pošto imam server svoj, ako nekom treba, znači sve može tamo, bilo kakva podrška u ideji, šta god. To bi bilo to o PHP planeti. Hvala. Evo, svaka čast na vremenu.